Nadalčanke i Nadalčani, drago mi je da vas vidim u ovolikom broju i izuzetno mi je zadovoljstvo da vam danas poželim srećan Ivanjdan, da vam poželim srećan dan nadalje i vašu hramovnu slavu. Nadam se da će Ivanjdan ispuniti vaša srca, ispuniti srca vaših najmilijih, vaše porodice, vaših prijatelja, vaših poznanika. Drago mi je izuzetno što posle dužeg vremenskog perioda imamo evo danas mogućnost da organizujemo jednu ovakvu manifestaciju i nadam se da ona samo jedna u nizu manifestacija koje ćemo organizovati u narednom periodu na teritoriji naše opštine. Izuzetno mi je drago što smo danas i ovde zajedno, što imam čast da stojim pred vama i nadam se da ćete se zaista lepo provesti večeras, da će svi naši dragi gosti danas u nadalje uživati u kulturno-umetničkom programu koji smo pripremili za vas i naravno konceptu koji nas očekuje na kraju. Želim vam da se lepo provedete večeras, želim vam da ispunite svoja srca današnjim danom i želim vam svu sreću danas i želim vam prijatno večer i uživajte.